to su Anđela Veštica, ćao. Parasimov, ćao. Nenad Marinković, ćao. Gastos. Dragan Marinković, ćao. Gastos. Dragan Marinković, Gastos i Nenad Marinković, Mace. Jeste vas dva, vas dvojica braća? Pa, vi ste Marinković? Prvo je bilo, ajde da kažemo, Nenad Marinković je Kuci i Mace Marinković. Bilo Mace. Da. Bilo je toga, audicija, ako se sećaš. Da, da, kako ne. Ali evo kaže Anđela, to je intimno pitanje. Da li ste vas dve blizanke? Pa mi delimo intimu zbog toga spovoda, ili tako? Tako je, apsolutno. Emisija gde se otvara svaki čovjek koji gostuje, pričamo o intimnim stvarima. Kao na WC šolji. Kao na WC šolji, tako, posle zdravog doručka. Oh yeah. Oh yeah. Dobro, a sad krenut ćemo od dama. Koliko dugo niste sedele zajedno? Pregodajem. Poslednji put nismo sedeli. Stojele ste. Ok, mislim, niste se videle. Ne, ja ću reći prvo, ako mogu, četiri godine, možda malo više od četiri godine i došli smo večeras, to jest nismo došli večeras da rešimo sukob, vreme je bilo da se taj sukob reši i meni je iskreno žao, s jedne strane, ja sam danas dobila tonu nekih nenormalnih poruka od ljudi sa Instagrama, kao ja se nadam da ćeš večeras kao, nećeš kao valjda da joj se izviniš i to naravno da ću da se izvinim, naravno da sam pogrešila, postoje neke stvari koje su dovele do tog mog postupka. Ja sam nju mnogo volela, mi smo bile drugarice, ako javnost to ne zna. I ona je mene povredila u nekom momentu i onda sam ja rešila da povredim nju. Ja sam to radila na neki malo lošiji način i iskreno se kajem i vreme je da nas se stavi tačka na to. Bravo. Tara, šta ti kažeš? Dobro večer, ogin, večernim gledalcima. Pa pre svega, da, Anđela, ja smo imale malo poduži razgovor i složila bi se s tim da je apsolutno vreme da se stavi tačka na ovo. Ta neka pravda koju sam ja, da kažemo, negde tražila kroz ove godine i godine, nije, da kažemo, na mojej strani što se tiče suda i tih stvari, iako je Anđela imala potpuno pravo da nakon sad ovoga sa sudom me ne pozove više nikada. Tako je, ja moram samo da dodam, izvini, molim te, mi smo sudski rešile, znači sudski postupak je okončan i niko više meni sudski ne može ništa. Znači ja sam mogla da nestanem i nikad više da se ne javim i da se ne pojavim i da kažem briga me i za tebe i za pare i za poravnanje i za to ja nisam želela, meni je, eto, ona je shvatila da je meni stvarno žao i sad smo se dogovorile da na neki van sudski način rešimo te sve stvari i pored tih nekih, mislim, nisu ošte financije bitne, meni je bitan odnos sa njom, da ona više koliko je to moguće, nema tu traumu od mene jer je meni zaista žao i to je to. Tara, nastavi. Pa da, što se tiče svega toga, mislim da je apsolutno bilo vreme da se stavi tačka na to. Opet kažem, ona kao neko ko nema sudski sad bilo kakvu obavezu prema meni, niti prema generalno celom tom slučaju, nije imala uopšte obavezu da mi se javi, da me pozove, da me okrene i tako dalje. Međutim, eto, preko nekih zajedničkih poznanika i prijatelja, Anđela žele da se čujemo i da se vidimo, videle smo se, popričale smo se i mogu reći da i prošle godine smo imali situaciju gde smo se čule preko mog najboljeg druga. Da, ja sam je kontaktirala prošle godine, ali je Tara mislila da to nije iskreno. Da, i zato nisam žala. I ja sam, ona je ušla u reality, nakon toga ja sam imala neku tešku operaciju, ne znam da li sam govorila o tvojoj emisiji, dobila sam sepsu, bila sam dugo u bolnici, nisam uspela da uspostavim opet kontakt i ovo je moglo možda i ranije da se reši, ali nismo došli do toga. A ste vas baš bila dobra drugarica? Da. Da, da. Mi smo jele. Šta smo jele? Kao BFFF ili BFFFFFF. BFFFFFFF. Da, pa ne, stvarno, družile smo, zišle smo u bioskop, imali smo za neke, da kažemo... Išli ste u bioskop zajedno, vas dvoje. Ja, ste baš bile ekstra. Sam ti rekao da nismo najbolji drugari, ti kaži da jesmo. Kad sam bio u bioskop? Nikad. Čekaj. Ok, sad moram ispita vaše, završite vi što imate. Ok, ali vi ste i braća, vi ste Marinković i njih već. Evo, samo da vam zajedno jedno pitanje, znači, baš ste bile dobre. Da. I družile se i provodile vreme i spavale jednako druge. Jednostavno, družila se. I onda je Tara, recimo, rekla nešto što je mene povredilo nakon nekog određenog vremena gde se nismo čule. Ona je napravila sebi neko novo društvo. Ajde, kažemo tako. Pa jeste, i mene je povredila, ja sam to je dovelo do... Šta? Šta je rekla? Šta je rekla? Ne bi to sad, nećemo da ulazimo u detalje. Aj, šapnila. Da ti šapnila. Meni možda to malo svaki dan. Da nisam ozvučena, možda bi ti šapnula. Šap, hoćemo da izvadimo baterije, da skinemo te s aparata. Nemoj moj. Dobro, to je njehova lična stvar, nešto ti je rekla. Ajde, da sad zanimate. Opa, reći će vam, ajde, možda kraj LPP-u. Ja, ovdje, koga zanima? Sve nas.
Evo, dižu ljudi ruke, bacaju. U suštini javnosti upućeno sve te stvari, jer sam mnogo puta pričala o tome. U realitiju, da. Da, u realitiju se isto pričala o tome, ja sam prethodno davala neke izjave. U suštini, drago mi je da je došlo do toga, opet kažem, ja prošle godine nisam njoj verovala da se ona stvarno istinski kaje zbog toga što je uradila. Čak sam, mislim, ona je napisala mom drugu poruku, ja sam tu poruku protumačila totalno drugačije. Ja sam napisala, ajde, reci kao da mi je žao. Reci kao da mi je žao. Nije stvarno bilo tako, nego ja ceo život to sve ozbiljno neke stvari kroz sprnju, aj kao se vidim, aj kao ono i na kraju kao se... Ja u tom trenutku mislila sam da se ona sprda, da je njoj sve to sprnja, da hoće samo na neki način da me učutka što se to kaže. A nije tako, da. I sad ove godine kad smo se čule i sve to... Odvojila malo više vremena nego prošli put i popričale smo dobrih pola sata na telefon, nakon toga smo se i videle. I onda smo ručale jedno dobrih 4 sata, otprilike. Da. To što sporo žvađate, zdravo jedete. Šta smo ručale? Ona piletina, a ja naravno nezdravo kao i ceo život, što se da primetiti. Light. Ali ste tandem, vidi, ako se udružite vas dve i znam koliko ste nezgodna i ti si nezgodna. Ja ne bih volala da se nas dve nađemo sada. Ne daj Bože zajedno ponovno. Ja ne bih volala da se nas dve nađemo u istom prostoru s osobom koju ne volimo, tako da to je sigurno. 100%. Ali baš su Batman i Robin. Batman i Robin, kad su zajedno. Da li možete nastaviti prijateljstvo tamo gdje je bilo ili ne ili u nekom drugom obliku? Ja se iskreno, evo sad došli smo do toga da nam je odnos okej, da ja više nemam onaj trip, mislim, meni se i dalje znoje ruke, sve to i njoj se vjerojatno znoje ruke. Da, što se veri znoje ruke, to mi zanimljivo. Što se tiče tih stvari, drago mi je da sam ja ono sa svojom glavom prebrodila da ja mogu da sednem, ja nju nisam videla 4 godine. Dobro, vjerojatno si imala ono, jel, kako ću se vidjeti? Moram samo da kažem, nije samo njoj i meni je isto jako teško bilo i taj dan kad se trebalo da dođem na taj restoran. Ona je bukvalno kako smo sedele na tom ručku, ja sam se onako zabila onaj ćošak i gledam dole, a ona ovako majicu sedmičak, gušila se. I ona i ja, tako da, generalno je jako ne... Teško je i meni i njoj je sigurno teže nego meni, ali ja se nadam da možemo, ako ne isti, barem približan odnos da imamo kao nekada, ja sam tu za nju, eto, rekla sam i njoj, imala si neke svoje postupke u realitiju koje nisu dobri, ja sam imala, možda te ne podržavam u nekim stvarima što je normalno, ja sam 10 godina starija od nje, ne mogu da podržim neke stvari u realitiju koje radiš, recimo kad se zaleti s jednog kraja sobe na drugi kao kobac, ali nikad više nemam nikakvu lošu nameru prema njoj, niti ću imati i to je to. I meni je drago da sam ja sam išla kod psihijatra i sve to, ja sam svoju glavu sređivala jako dugo, nešto se tiče Anđele generalno, dosta stvari. Drago mi je da sam ja to negdje u svojoj podsvesti skroz onako sklonila se. Nije mi kao da ja ne osjećam mržnju prema njoj kad je ovako vidim, nije da ja nju mrzim. Mrzim to što se desilo i sam bih volila da se sve te stvari nisu dogodile, da ja nisam ostavila to što sam osjetila i da se ona sad ne osjeća ovako nakon svega toga. Tako da, drago mi je da smo mogli da stavimo sami. Da se sad dobro osjećate. Pa i dalje, ne, nadam se da će ovo što pre da se završi, da pređemo druge teme. Okej, ići ćemo lagano, duga je noć, svašta ćemo još saznati, otkriti, okej. Što ste se vas dvojica posvađali? Pa mi smo se baš nešto i povirili, ja. Pa nije, sad ovo... Bilo je